politička slika više nije ista i upravo zbog toga, ukoliko Srbija ne bude bila deo evropske porodice u pogledu, dakle, pre svega sankcija prema Rusiji, zemlje koje ne priznaju Kosovo izgubit će svaki argument pred državama Kvinte da kažu da je potrebno uvažiti i srpski interes i to je, dakle, neminovnost. Sada je jako važno da budete deo kluba gde ćete moći da zaštitite svoj interes. Ovih pet država, dakle, ne priznaju Kosovo jer se drže principijalno međunarodnog prava, dok mi sami ne rešimo taj status sa Prištinom. Međutim, ukoliko, dakle, se ispostavi da Srbija ne pripada, dakle, sa ove zapadne strane gvozdene zavese, bojim se da će te države će se voditi sopstvenim interesima. Ne zaboravite, jedna Slovačka je dobila izuzeće za rusku naftu samo zato što je deo evropskog kluba, da bi zaštitila te i takve ustupke. Sigurno neće braniti više srpske interese od same Srbije i zbog toga je jako važno da mi budemo upravo deo sveta koji će odlučivati kako o nama, ali će moći i da pomogne nama kada dođu određeni teški momenti, a to je upravo sada kada moramo da štitimo svoj interes. Svako od nas ko je pratio prespanski sporazum oko istorijskog dogovora Grčke i tada bivše Jugoslovenske republike Makedonije, apsolutno zna da je 300 miliona bankovnih obveznica zapravo presudilo da se stavi tačka na taj višedecenijski spor. Tako da, opet kažem, kriza se valja, nijedna država neće na svoju štetu štititi srpske interese, pogotovo ako ne bude imala argumente za to, a argument za to će biti: Srbija je naš saveznik, Srbija je sa nama na ovoj strani, Srbija je uvela sankcije Rusije, moramo da poštujemo njen interes, a ako mi ne budemo bili u toj poziciji, neće niko na svoju štetu, dakle, štititi naš interes, tako da to su sada novi međunarodni procesi koji se valjaju i mi sada možemo dobijati uverenja od Grčke da zbog Severnog Kipra oni to neće uraditi, vrlo je moguće, ali kažem opet, ako budu suočeni kao u slučaju prespanskog sporazuma, ne verujem da će odoleti.